Pre neki dan sam se tako ujeo za jezik da sam morao da zovem doktora da ga pitam šta da radim. Kaže, ništa, stavite malo rakije tamo na jezik gde ste se ujeli i bit će u redu. I juče me zove da pita šta je bilo. Ja kažem, doktore, ja sam vas poslušao. I? A ništa, juče sam se ujeo 14 puta, a od jutros 12. Evo, opet.